Pozdrav svima, dobrodošli u 35. epizodu NBA sezone sa Partizanom. Danas igramo protiv Phoenix Sunsa. Prošli put DeAndre Ayton imao je 20 skokova. Mislim da sam izgubio meč, jesam, tako da da, vidimo. Ajde, srećno. Da, vidimo. Biti ili ne biti. Boki, gde si Boki? Evo, gde ste do 100 godina. Najvažnija odbrana. Ej, to on odmah je već krenuo sa skokovima. Već je dva uhvatio. I izvodio slobodna bacanja. Ko će pobediti, tako vidjet ćemo, brate, imaš glasa na YouTube-u, brate. Kako dumac, brate, piše ti bukvalno, samo pročiti taj tekst. Gde si Stojadinovski? Stojadinovski, zvijem. Štima, bre, ti se javiš i pobegneš, nema ti, brate. Prejaka lopta ovde. Kaka greška Partizana, pa da li sam normalan, jeba. Sam sebe podjebam ovde. Sam je lede i ništa, nisam se zagreo. Durant hvata to. Kraka ti, Durant. Ne može ovo da po... Cepaš i ti, a? Ajde, vidimo se, brate. Srećno. Kaboklo, loš je. Ejton. Treći skok već, kada vam prošli meč, baš nam je stvarao probleme, baš nam je stvarao probleme. Šest nula, katastrofa. Nema pogotka ponovo, nema ponovo pogotka. Evo, nevjerovatno, morat će ovdje timeout još malo da se traži. Nevjerovatno, nevjerovatno, do sada katastrofala napad Partizana, ali evo, konačno poena, konačno poena. Najteži, bet. Trpanje, aj, puši kurat. Ti dođeš na stream samo kad me trpaju, kažem ti. Ovih par dana sam baš kidal. Ejton protiv Kabokla, Kaboklo, nevjerovatno. Još lakih poena. Na koliko minuta? Na 8. To je neka provokacija, a? Jeli, šta ste se skupili večera da me podjebavate, a? Kaže Team Carriero, brate, Manchester United. Šta tu igraš? Igram, brate, NBA sezonu sa Partizanom. Ovo je mod. Euroliga mod i ja sam ubacio neke timove u sezonu. Je! Nema poena, borimo se još, još je borba, borba do života do groba. Tu, stani, odma. Ako sad uđe ova trojka. Hoću reći dvojka. Evo ga, 8 razlike. Ko nije bacio like, neka baci ljudi, bacite subscribe, ko nije. Idemo još malo na 100.000 subscribera. Paul, kradi loptu. Nema tu, gde možeš ti protiv Avramovića, šefa obrane, ovo ću reći Trifunovića. Nema lakih poena, ponit kao u odbrani kao zmaj. Dobro, dobro, zanimljivo ovdje sad. Crko je, crko je. Ne! Požuri, požuri. Pate, sve jedno je, dobar je jedan i drugi. Pa neće da šutne, brate! Uš, jebem ti mamu, polomio nogu, bre. Panter, nema lakih poena kod Kevina Pantera. Nema, to je kapitan. Ima taj kapitanski stav. On u reketu dominira kolav. Teo bi strojku i sa parkinga da proba. Evo je, zovite je, bomba! Ujebe mamu u pičku. Lele da je izašla, bre. Lele da je izašla, bre. Kralji!
Kako ti igra na dobro odmrnu? Ne postoji dobro odmrnu, nebac. Uvijek će dobiješ preko pičkice. Pogledaj ovo. Vidiš, trudiš se. Ali nema. Never give up, never give up! Ne, ni slučaj. Sam je ledaj, ništa, ništa, ne smemo, ne smemo, ne smemo. Lopta za Pantera. Panter za tri, sam je kao kis, kao list na vetru. Naravno da neće pogoditi kao ni Papa Petru, viš šta. Dozir sa centra, napolje. Nema potrebe, neko da se bori za loptu, nije naša. Govna jedna bre, za njih radi. Ovo bre namešteno više nego timo sa šancu da spustim još. Naša. Vrijeme ne bih udari subscribe, bata, nema se zebat. Ljudi, bacite subscribe ko nije da peva Severinica. Evo ga pod košem. Ne može protiv ovoga da se skoči 2 plus 1. Ja sam kriv, hvala za subscribe. Ja sam kriv, mamo moj, je. Koji je rezultat? 56. 51. Sačekao sam malo da vidim. Kevin Panthers, nek on bude na play. Ali zamenio sam sad Jaramaza, a on je upaljen. Mali protiv Ejtona. Ne može, ovo je protiv ovog dečka. Jedino dinamit. Ne! Jebaću vam milost u mamu, šta radite to? Još jedna. Pa da polegamo. 4 razlike. 2 minuta do kraja. Ima šanse da izjednačimo čak i do kraja ove četvrtine. Samo kad bi se uzela jedna lopta. Time out, pičke smrdljive, jasan. Sad je pitanje. Ejto, kako ide lopta na njega, kao da je on, razumeš, najbolji igrač na svetu, a ne ocena 85. Bridges. Nema tu lakih poena, Ja bi tehničku da vam. Bravo Ledej, zakuci ga. Ali pusti ga, brate, da može da istrči, razumeš? I ti da možeš da ideš trojku da pogadiš. Ovako, bi, op. Ništa. Lera sam lo... Kako sam očajan, bre! Brate, sve bi ušlo, bre! Sve bi ušlo, brate! Beži, bre, ti iz... Panteri, ti će li daneš. Ajde, bre, će istekne ovo što su upali. Evo, koš. Ne. Tako je, brate. Bravo, samo tako. Tu se ti želi i samo tako. Leka Boklo mimo loptu. Dodaj nekome, kome da dodam? Pantera. Aj, molim te. Neće, brate, da uđe. Bravo, Brjadišiću, znao sam da treba da te ubacim, brate, a ne onog Trifunovića. Paul, znao sam da treba da te ubacim. Au, mnogo tresu, mamu im je. Ušla je. Ovaj Paul za leđan stoji možda već 2/4. Dečko, i dalje ga drže u igri. Zaleđen je od kad znam za njega. Drži ga, nema laki pojena. Dobro, misliš. Do kraja. Daj 2 plus, daj bre 2 plus 1, brate. Odličan. Nerešeno je ponovo. Ovo kao da igramo evroligaški meč. Ovo je bilo, ovo je na mišiću. Ovo sad svako možda pobedi. Svi su im umrli. Ne, možda Ejton sada, a?
Ej, bre! Ako? Ne, najbolje da ga izgura, brate, do groblja. Daj loptu, ide vreme, bre. Ne ide, bro. Ajde, sudi, ajmo dok smo mladi, zeleni. I pre svega, perspektivni. Tako je, tako je, tako. Samo zakucavaj. Prvi pojeni. Ovi momci će da završe. Ljudi, bacite subscribe ko nije. 23, da, da. E, gledaj, je najbolji igrač. Dvoj ga, bre, Itone. Znao sam da nećeš biti ti najbolji. Vodimo. Odlično. Dobro, dva slobodna. Ući. U kako oni kad ovako zabaguje pa ne trese ekran. Bravo bre, bravo bre. To volim. Opet timeout, opet timeout. Nemaju više timeouta, nemaju više timeouta. Ajmo, ajmo. Prošli put, vidi Panter diše. Prošli put je Kevin Durant rešio trojkom, ne može opet. To je to, to je to. Trebao sam malo da zadržim loptu. Kevin Panter, dobro je, četiri razlike. Pet razlike. Koje utakme? Ovo je, brate, liga i dalje. Ali drugi meč po redu protiv, sa njima. Ovo će ući. Neće ući, neće ući da pravi foul. Nema, a? Nema ništa, nema ništa od toga. Pičke, 5 sekundi do kraja, ali ovo već ja mogu da kažem da je ovo GG. Tako je. Pavle, dobrodošao, hvala za follow, pređite na YouTube, braćo. I... šta, nema veze, nema veze. Pali su kod kuće. Puši ga. Jedan GG u chat, kakva utakmica, kakva utakmica. Kakva utakmica. Jedan GG u chat. Ima vas 80, znači hoću da vidim chat, bar 10 komentara, inače smatram da ste botovi. Ajmo GG, jebemo u mate. Mile voli Discord. Medar, pozdrav. Taka utakmica da vidimo. Ejton ponovo 20 skokova. Ponovo 20 skokova, nevjerojatno čovjek. Onda redovno ima 20 skokova protiv mene. 25 poena, 24 skoka. Pogledajte. Nevjerovatno. I ja sam uspio nekako da pobedim ovo. Pobedio sam ga tako što sam. Sledeo imao 23 poena i svi ostali su ubacili. Pogledajte, nema igrač koji nije ubacio osim Koprivice. Dobro, dečko nije ni ušao. Neverovatno. Ali verovatno je... Ne, da, da, ne može krekovan, ne može krekovan. Prvu četvrtinu sam izgubio, drugu sam dobio.